Dobreče, smo krenuli. Hvala. Ovo je naš kamen i ovo je naš Raško. Teo sam da kažem uživo, da ne bude ono da nekog ja ogovara nisak. Da smo pederi, to sam mislim da kažem uživo. Just please moment, poslije doći ti do reči. Da ne bude da iza kamere nešto ja nekog ogovara. Najveću stranku u kafe Zaletu, kao što ćete vidjeti u mom snimku, u mom klipu, je Kameni. Kameni, zašto ti govoriš da je ovaj ovo, da je onaj ono, kad prebaciš sve nas napadaš, a ti si najveći u stranku, što ja jedini imam ekskluzivni snimak. Ja sam jednom u stranku, a ti si svaki put, brate. Ja sam svaki put. Da, šta je, nije. Tri sata sam ja molio pred Bogom. Tri sata sam molio Kamenu. A ja sam jednom, a koliko si puta ti? Više puta si se usro, jednom se upišo, kombi upišo, svašta nešto. Tako da je to ekskluziva na mom kanalu, da se Kameni upišu i usro. Pola priče ide na kanalu Kafe Zale. A u Sranko, glavni kanal u Sranko i najveći usrani ko je u Kafe Zaletu, bit će na mom kanalu, Miloš Đupić, to je jako veliki u Sranko. Pred njim govorim, znači ne iza leđa, da bude ovo on. Ja govorim direktno. Ne mogu se smara s time, on je budala. On je... Zašto sam ja budala, što si ti usru gaće? Usru se kao uložen koliko... A koliko puta si ti se usru? Ali on se usro, koliki je uložak, ljudi? A koliko puta si ti usro? Koliki je uložak, toliko se usro, ja imam dokaze. Ja imam dokaze, šta je bilo? Koliko si puta ti? Ja sam pomalo, možda flekic. Šta flekic? Ali on ima iza koliko je uložak. Za žene, ono što kupuju. Za minđu i to. Tako da imam dokaza... Ja sam uvijek presvučen, brate, uvijek sam dotjeno, brate, evo. Možda se desilo, brate, kad pretjeram, kad prebacim... Ne da pretjera, nego sve usne... Kad se mrčem, brate, šta je problem, brate? Sve to je to da ponižava, ali ja imam dokaza i moja sigurnosna kamera. Fuck you, bre. Ja mogu da kažem. A kakvi dokaze, bre? Ja sve dokaze, jako najveću stranku Kafe Zaleta, Kameni! Vidimo se u sljedećim klipovima, da ste mi živi i zdravi. Slušaj, ovako, ja vam izjavim za dnevnik nešto. Možda jeste jedno. Znači, dešava se, svakome se dešava da malo pustiš. Slanina, bilo je i s tobom. Ali evo, pusti Slanina. Ali ti si vod dolepo, ti imaš onaj... Hoćeš da se sad skine. Možeš da imaš onaj čep, kako se kaže. Hoćeš da skine. Čep i zavrneš čep. Ne vrneš, brate. Nema. Kameli, izvoli jednu sljedeću danu od mene. Jesi Kameni! Ćao, brate. Evo, prezivam da ovdje ovi. Ništa, odjavljamo se ovoj emisiji. Najveću stranku, vidjet ćete ko je u klipovima. Da ste mi živi i zdravi. Važi, da ste mi živi i zdravi. Fuck you, bre. Ne raspravljaj se s njim na bodika. Zašto pregovori nisu uspjeli i zašto vređate mene lično, influencera? Zašto? Ne razumijem. Šta je problem? Odjebi! Zašto ste vi kurtoni toliki, ne razumijem? Ajde, dođi, počeši me, molim. Šta sam ja, sajla, a? Ne bre, nego ako možeš, evo. Šta ako mogu? Mogu, mogu. Evo, sad ću te počešem. Hoćeš i tebe da počešem, a? Ajde, kreni. A, hoćeš? Šta je bilo? Šta je bilo, bre, pederčino? Stavio sam čalicu na kameru, ne vidi se ništa. Dobit ćeš batine, alo. Ne mora da se vidi. Dobit ćeš batine, alo. Ko će dobije batine? Pa ti, brate. Hoće opet da dobiješ po pići, a? Može, brate, ajde, udari mi u glavu, ali gledaj da mi udariš u glavu. Ajde. Ajde, ajde. Što sagineš? Stavio si novčanicu na kameru, ne vidi se ništa. Vidi se sve. Mnogo si lep, tako čupav. Dva mesa nisi pravo kosu. Jes. Pa slušaj. Bitno da si ti čisti umače. Slušaj, znaš šta je bitno? Bitno je što ja imam šta da operem, a ti nemaš šta da operem. Pa meni ne treba. Meni je bolje ovako. Ali ja se kupam za razliku od nekada. Evo ti drago za da si ispunio svoj ego. Nisam. Što se vi svađate ovo zboje, jeli? Svađamo se zato što oni mene napade, zato što je nema prva zvezda. Ja sam glavni u Kafe Zaletu. Si ti zvezda ili zvezdica?
Nebitno šta sam, ali ja sam prvo mesto, gospodine. Ko je glavna zvezda, videli smo. Gospodine Miroslave. Ja mislim da je Luka prvo. Videli smo na pogranku. Nije, glasali smo juče. Ajde da glasamo, ajde glasamo. Prle. Uka. Ajde glasamo. Jose. Jose. A što sereš tako? A videli smo na buvljaku. Ja bih glasao za Jose da nije spremao jaje. Ja, brate. Dao vam je slana jaje da jedete, još je skuvao. Ma dobro, brate. To i rekao si da su mu... Pa nije to dobro, nije to dobro. Spasio nas kad nismo imali gde da kupimo da jedemo. Tu svaka mu čas. A ti si pobegao ko pička, čim si dobio 500 ili 1000 dinara. Opet ponavljam, videli smo na buvljaku ko je bog i batina. Daj. A gde si ti bog i batina? Ja sam kurac. Ti si Kurton, bre. Nije on Kurton, on dečko. Pa i ti si, ti si drugi Kurton. Dobro, ja jesam, ja sam ti si drugi Kurton, bre. A ti si prvi. Ja sam prvi, brate. Ko je prvi, sad ko je drugi? A ti si prvi Kurton. Šta si? Nisam ja. On nije Kurton, brate. Ja sam. On je... Šta si ti, šta si ti? Onaj. Radi, zarađuje, brate, prinosi, brate, sebi i svojim sinu. Nemoj tako da sereš, brate. A mi smo... Šta misliš sad kad ugasim kameru da vas malo više maram nogama? Možeš da pokušaš. Ne, ozbiljno ostavim. Slušaj, jedan probao pa se usunu. Da. Dobro, hoćemo da vidimo. Nije problem, samo gasi kameru. Samo gasi kameru, ne može nasilje u porodici. Da. Daj kameru, daj da se tužimo, jebe mi te. Nasilje u porodici. Ne primaš ništa, brate, ovaj mesec. Da li ovo je realno što ti govoriš? Stvarno, sad kad duga si kamer i šamarač. Gasi kameru, ajde. I šamarač vas. Jeste spremni na borbu? Spremni smo, brate. Ali ima sigurnosna kamera, ako zatreba uzet ćemo. Ima. Ali morat ću nogama da vas i šamara. Hoćemo da pozdravimo vašu publiku. Ali pazi, prvo peri noge pa i šamarač. Da na šamarač pozdravi noge. Noge ja da operem. Da. Imam čiste noge, brate. Koje noge? Pa da vidimo tvoje. Moje? Da. Ajde, posto, sad se ti radio danas. Evo, vidiš. Ultra. Pa da vidim tvoje. Evo. Blak. Spori. Pa dakle si te čarapar? Pa je vrata, bro. Pa je sponsor. Sport. Sponzori. Bi uzimao te od mojih sponzora čarapar, tako. Od tvog sponzora, ti imaš sponzora. Da nemoj da pušiš kurac. Sad kameri treba da, da lažiš sa Coca-Cola ili sa Pepsi, ne znam šta ćemo. Slušajte, budite mirni, nemoj da mi dirate Miloša. Nemoj da mi dirate Miloša. Ko je taj? Ja sam Uka. A ne, a ko je taj Miloš? A, onaj bre. On njega dira, on nas dira ti. On je Miloš, zvani čekaj, Ramadan. Alo, Ramadan. Ovaj, Žoha, Ramadan, Žoha. Jeli. Kurtoni, vidimo se u sljedećim klipovima. Pardon. Da ste mi živi i zdravi.